I kamen bi zaplakao. Kompozitor Miša Mijatović progovorio je o smrti svog saradnika pevača Marinka Rokvić i otkrio stihove njegove posljednje snimljene i još uvek neobjavljene pesme. Završili smo sve, osim spota koji on hteo da snimi, ali nažalost nije dočekao. Pesmu ćemo izdati svakako kada dođe vreme. Tematika je takva slučajnost, nismo ni sanjali šta će posle biti. Zove se Te noći kada umrem, kao da je naslučivala nešto. Te noći kada umrem, kada se stare ljubavi vrate, te noći neka me njenom pesmom isprte. Toliko se radovo toj pesmi, rekao je Miša, te se prisetio početka njihove saradnje.